Da li u poslovici čist račun, duga ljubav zaista ima ljubavi i da li u ljubavi treba imati finansijske računice, pitanje je koje sve više zaokupljuje mlade bračne parove. I dok se mnogi sećaju vremena kada je uglavnom muž radio u kući pa su se njemu ostali ukućani onda i obraćali za nešto novca, danas je situacija drugačija. Žene u većini slučajeva imaju svoja primanja, te to dovodi do sljedećeg pitanja. Da li financije treba da budu odvojene ili ipak zajedničke? Ja mislim da to treba bude zajedničko. Zbog čega? Pa zato što mi to radimo, ja i suprug, pa funkcioniše 44 godine. Dva novčanika da idu, ako ćemo svak sebi, nije dobro. Znači treba zajedničko. Treba zajedničko. Dogovore se koliko tebi treba danas, evo, znači to je ista kasa zajednička. A mislite da ne mogu da funkcionišu sa dve odvojene kase, a da žive zajedno? Pa, to nije normalno. Jel mislite da mogu da funkcionišu sa odvojenim novčanicima? To je sad nešto novo, to je sad po novom standardu. Tako i radi, mladi sad, zato i brakovi ne ostaju. Mislite da je to jedan od razloga? On je jedan, svako hoće da ima svoju kasu, svoj džep, da ide gde hoće, da uživaju deca. Jel to dobro ili nije? Za mene nije dobro, za njih je dobro. Ja sam za to da treba da postoji zajednička kasa, jer smatram ako ste u braku da ste vi kao jedno, naravno super je kada zarađuju i muškarac i žena, ali kad treba da se raspodele te financije, dajte da ih raspodelimo zajedno. Diplomirani psiholog i psihoterapeut Danica Radaković-Cerdar ističe da kada je raspodela financija u pitanju postoje tri modela. Onaj gde su iste potpuno odvojene, drugi gde su zajedničke i treći gde postoji i zajednička kasa, ali i deo koji svaki partner odvaja za sebe. U ovom nekom drugom modelu gde imaju stvarno skroz samostalno novac, tu bude problem jer zaista oni teže onako i planiraju i dogovaraju se i svako nekako funkcioniše za sebe, možda malo više poprimi taj neki oblik cimerstva zapravo, a kažem u ovom delu gde je deo, gde se opet zadovolje potrebe te neke autonomije i samostalnosti s jedne strane, a s druge strane gde ima i taj moment zajedništva, to se onako pokazuje kao dobar model kojem mladi se više pristupaju. Modeli su različiti, podela novca u okviru svake porodice je drugačija i svako se prilagođava u odnosu na dogovore, potrebe i primanja. Ali ako nema poverenja, ljubavi, razumnog raspoređivanja budžeta i brige i za druge, džaba sve kase i sva zlata ovog sveta.